Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana. Mi ovdje od ponedjeljka do ponedjeljka razgovaramo. Trudimo se da čujemo jedni druge, da vas možda inspirišemo da i vi čujete malo bolje ljude oko sebe. A danas se radujem što ću moći da razgovaram baš možda o tom fenomenu, o senzibilnosti, o osjećajnosti i o snazi i o vezi između te dve osobine, između tih neverovatnih kvaliteta koje gajimo, koje gaje ljudi koje poznajemo, a na koje možda ne obraćamo dovoljno pažnje. Moja današnja divna sagovornica je glumica Anđela Jovanović, koja je možda za mene lično i prva asocijacija na te osobine. Anđela, dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Hvala na poziv. Kako si? Dobro sam. Dobro sam. Srećan sam što sam danas ovdje. Srećan sam što smo konačno uspjele da se dogovorimo da dođemo u emisiju. Pomenuli smo taj hipersenzibilitet, osjećajnost. To je možda nešto što je i u korenu kreativnosti tvog odnosa prema glumi, ako se ne varam, je li tako? Jeste, da. Definitivno mislim da je to jedan veliki ventil za mene, upravo gluma i kreativnost. Uh-huh. I da nekako ta hipersenzibilnost jeste motor za tako nešto. I ako uspješ da proguraš to, da te ta osjećajnost ne parališe i da prosto ne bude preteška, i ako uspješ da pretočiš to u nešto što je produktivno, mislim da je to neki pravi onako put ka nečemu kreativnom i nečemu što je i plemenito i dobro i što može i da pomogne drugim ljudima. A kako se to kod tebe ispoljavalo, recimo, kad si bila devojčica? Kako se ispoljavalo? Pa evo, baš sam mamu sam baš pitala, jutro sam je pozvala i baš sam je pitala kako je ona to, kako se ona snalazila s tim, kako se nosila s tim. Mislim da sam imala sreću zato što su oba moja roditelja izuzetno osjećajni ljudi, mislim i majka i otac, tako da su oni nekako znali o čemu se radi i zašto ja sve jako intenzivno osjećam. Kako intenzivno osjećam ljubav i radost i sreću, tako intenzivno osjećam i bol i tugu. I nekako su znali da me ipak nekako vodi, da mi objasne da su i ta osjećanja u redu i da je to potpuno ok. Tako da odigrali su mnogo veliku i važnu ulogu u tome. Evo, mama mi kaže baš da je ona to meni objašnjavala kao da ja imam antenice i da te moje antenice hvataju sve što se dešava u prostoriji, svaku energiju, kako se ljudi drugi osjećaju, da sam nekako prosto bila našpanovana i nekako naštimovana za osjećaje drugih ljudi, da osjećam energiju u prostoriji, da osjećam sve, što mislim da je super i dobar kvalitet za umetnika, i mislim, i ne samo za umetnike, zapravo stvarno mislim da je to kvalitet, iako je to nešto što nisam voljela kod sebe kad sam bila mlađe i bilo mi je teško zbog toga. Sada stvarno mislim da je to odličan kvalitet, jer nekako možeš da se poistovetiš sa drugim ljudima i da prođeš neki unutarnji proces zajedno sa njima. Ali kad si dete i kad si mali, stvarno mislim da je jako teško, jer ne znaš šta te je snašlo prosto i zašto ti se dešava i zašto ne možeš da reaguješ kao druga deca. Ali imala sam tu sreću sa roditeljima, imala sam sreću i sa pedagozima. I to sam se setila, imala sam divnu profesorku, odnosno učiteljicu solfeđa, Bebu Josifovski, koja je nekako me pustila, shvatila je šta je kod mene, shvatila je kakav sam tip i nekako me negovala je to kod mene i usmjeravala me strašno na muziku. Ona je negde zaslužna zašto sam i nastavila i klavir, i posle toga sam upisala i kontrabas. Nekako znala da treba negdje usmjeriti tu energiju i ta osjećanja u nešto pretočiti, da se to ne bi urušilo na mene. A sada kad pričamo o hipersenzibilitetu kod tebe u tim mladim godinama, za decu je često zbunjujuće, i to možda tek sad ove nove generacije roditelja zaista uče da osveste da ne treba da rade. Kada se roditelji ili odrasli ljudi nađu u nekim situacijama koje su im neprijatne, tužne, zabrinjavajuće, bilo kakve, onda su imali neku vrstu refleksne reakcije da detetu kažu sve je u redu. I onda dete osjeća da nije sve u redu, a kažu ti da je sve u redu, i to onda zbunjujuće. Kako je to? Jesi ti imala taj moment još sa tim tvojim hipersenzibilitetom? Jesi se sećaš tih situacija? Kako si ti otkrivala
te pa, emocije. Mislim, to i nekako je sve, taj neki život i u detinjstvu jeste priprema za pravi život. Tako da ono što smo pričali ti i ja i to u školi i to sve što se dešava, to jeste neki kao test, ono lakmus papir za život, uzorak neki za život u budućnosti. Neće svi imati razumevanje, neće svi validirati tvoje osjećanja i shvatiti ti nešto osjećaš, želeće nekako da se sve gurne po tepih ili da samo se stvari jako brzo smire. Mislim da je to okej. Okay. Ljudi ne znaju kako da reaguju u nekim situacijama, pogotovo upravo što kažeš, ajde sad postoji neka priča o tome uopšte i o mentalnim nekim problemima, i anksioznosti, i o depresiji, i o svačemu nečemu, pa ljudi su ipak nekako malo blaži i nežniji prema tome. Tada nekako obično to bilo da ili si razmažen ili ne znam, histeričan ili nekako se to brzo onako, da kažem, osuda se, jako su brzo donešene osude na takvo ponašanje. Ja to nisam mnogo ispoljavala, meni je to više bilo, zapravo se urušavalo na mene. I to je prosto bio nekako najveći problem, ali ne znam, da, teško je to. Mislim, teško je i danas kad ti neko kaže da je sve u redu, a osjećaš da nije sve u redu, pa mislim i ovim godinama, evo sad, kao odrasla osoba, mislim da svako ko je svestan i osjećajan nekako zna da je ovaj svet i strašan i zastrašujući, ima puno nepravde i ljudi koji su osjećajni i koji sve to osjećaju može delovati na njih parališuće i da te potpuno nekako da budeš izbezumljen od svega toga što se dešava. Ali ja stvarno nekako verujem u to da nema predaje i da je borba neprestana i da to svu akumuliranu neku energiju koju osjećaš ako si hipersenzibilan ili uopšte osjećajan, možeš da iskoristiš za nešto drugo i da bude nešto produktivno. Ne mora da bude samo umetnost, ne moraš da budeš glumac ili pisac ili reditelj da bi se izrazio, već može da bude neki humanitarni rad i nebitno da odeš i da istrčiš, mislim, i da se baviš sportom ili bilo šta. Nekako mislim da ipak čovjek to mora u sebi nekako da prevaziđe, zato što ako očekujemo od drugih ljudi da razumeju sve što mi osjećamo i da se prema nama ponašaju onako kako bi mi želeli, to se neće desiti, mislim, u suštini to je jako retko. A kako si, recimo, u tim mladim godinama ili u pubertetu koji je dramatičan za sve, a kamoli za hipersenzibilnu decu, reagovala i učila da obradiš situacije kao što je nepravda, kao što je emocionalno nezadovoljstvo kad nije sve po tvom, što je isto vrlo šokantno, naročito za decu koje dolaze iz porodica koje su brinule o njima, jer tebi u suštini u kući sve po tvom i onda izađeš u svet i shvatiš da te neće možda svi vole ti tako kao što te vole mama i tata. To su sve vrlo čudne spoznaje. Jesu. Pa baš upravo to što kažeš. Bilo je naravno jako čudno. Pogotovo ja sam odrasla sa bakom i sa dekom u iste kući sa svojim roditeljima, tako da sam baš imala... Svi su tvoji fanovi i onda kao otkriješ da nisu. Jesu, nisu svi. Zašto nisu? I Bože, šta ja radim pogrešno i zašto svi ne trpe ovako moje ponašanje? Da, naravno. Pa mislim da sam, recimo, imala sam te nezadovoljstvo, plakala sam često. Ja sam bila strašno dramatično dete, to je bilo sve da ja umiram, da je to sve tako nekako preuveličano. Prosto kod mene je sve uvek tako bilo. Jesi imala one Disney princeza plakanje kad se baciš na krevet pa kao noge dole, sa sve kosom? Nije bilo toliko elegantno i lepo uopšte. Ja sam to radila. Mislim da je, da, strašno. To je, pa dobro, da, ali bar mi neko to bilo ženstveno i lepo. Ja sam baš bila onako, imala sam rušilačku neku kako energiju. Mislim, sam baš bila onako i još sam bila hiperaktivna uz to, tako da sam bukvalno to bilo kao tasmanijski đavo sam se ponašala u tim godinama. Da, čudno je bilo to. Mislim, čudno je bilo to u osnovnoj školi, zapravo to neko prilagođavanje, ali mislim da je svakom čudno. Mislim, uvek ti je to nekako, izađeš iz neke svoje rutine i nekog života koji ti se toliko utisnuo kao taj prvi deo života koji ti je najutisnutiji i najviše te određuje, ajde da kažem, karakterno. I onda se baciš u neku džunglu i imaš razne ljude i raznu decu. Neka su divna, neka su surova. Deca umeju da budu i surova i predivna i svakakva neka i prva zaljubljivanja i prva drugarstva i prijateljstva i uopšte susret sa nekim stvarnim svetom.
nije lak. Sigurno sam da deci koji su hipersenzibilna to dosta teže i sve nekako dramatičnije. Ja se sećam da mene stalno bolela glava u školi. Ja sam imala to u prvom razredu. Me je stalno nešto bolala me glava. Na kraju su me vodili da snimam glavu i sve to i da su na kraju shvatili da me to od stresa. Mislim, imala sam 7 godina. Tako da je bilo, sad mi naravno perspektiva jako smešno, ali tada mi nije bilo smešno što stvarno me bolala glava. Mislim, u školi, ona prvi si razred, imaš 7 godina, nisu to neke teške lekcije, niti je to bilo što nešto prezahtevno, ali eto, ja sam to tako doživljavala. Naravno, kasnije sam se navikavala, ali eto, isto se tako sećam da recimo matematika mi je bila strašno teška i pošto matematika zahteva koncentraciju, kada smo radili test u učionice, nisam mogla se koncentrišem jer mi je sve ovlačilo pažnju. Te moje antenice su tu, da li svako uzdahne, da li neko završio prvi. Sve sam stalno gledala šta i kako i nikako nisam mogla se koncentrišem. Mislim da sam dobijala 2 recimo stalno ili tako nešto, 3 ili 2, baš mi je onako... A imala sam sve ostalo 4 i 5, bila sam relativno dobar učenik. I onda sam stalno imala tu 2, toliko sam želela da popravim matematiku da sam zamolila nastavnicu, učiteljicu da me pusti da uradim u zbornici sa naravno nastavnicima, da uradim sama test. I kad sam tada uradila, dobila sam 5, imala sam samo 2 greške, što sam tada shvatila zapravo koliko me je ometalo. Sad naravno ne, ali tada me strašno, svaki nadražaj mi je zapravo bio prejak. Tako da nekako, mislim, u suštini moraš da nekako nađeš šta je tvoj neki najbolji put da se izboriš s time i upravo to da pretvoriš to u svoju snagu i u nešto što ti čini dobro, a ne da neko dopustiš da se uruši na tebe i da te to parališe i da ne možeš pred tim da si nemoćan kao pred nekim baukom, kao i sa anksioznošću ili sa bilo kojom nekim problemom unutrašnjim koji nas muči, nekako i dobro je nekako izdvojiti to da znaš da ti nisi tvoja osjećanja i da ti nisi ni tvoja misao i da nije svaka tvoja misao nešto što je deo tebe. Misli dođu i odu i osjećanja dođu i prođu, a ti si neka konstanta koja treba da živi ovaj život koji je maraton, a ne trka na 100 metara i da ga izdrži nekako. Tako da mislim da ta svest može o tome da te to ne određuje i da ti nisi to, i koliko volim što umem da se radujem i da volim i da osjećam tu sreću, toliko mi je teško kada osjećam bol i tugu, ali nekako ni to nisam ja, nisam ni ja moje osjećanja. Tako da neka ta distanca, mislim da je zdrava u svemu, imati distancu i malo i fenomenološki posmatrati stvari koje se dešavaju. Sada, to čini mi se kao da su tu postojale 2 faze. Prva je ta faza izlaska u svet koji je van te porodične čaure, u kom kao mi učimo da se prilagodimo drugima, pa možda čak i malo preteramo, a onda dođe taj trenutak otkrivanja i postavljanja svojih granica, kad se možda zaista ovlada tim nekim svojim specifičnostima kao možda pre super moćima nego slabostima, naročito u tako nekom slučaju. Jer tako bilo kod tebe? Pa jeste. Mislim, evo i dalje biva to kod mene. Mislim da sve to procesi, kao i svaki neki rad na sebi, sve ima uspone i padove. Ništa ne ide uzlaznom putanjom, nego varira. Nekad mi je fenomenalno i osjećam se fantastično. Onda se desi neki pad i kao da sam zaboravila ikada sve što sam radila na sebi, ali tako je svima. Mislim da svi prolazimo kroz to. Prosto nekako kada se prvi put i osvestiš i upravo to shvatiš šta se zapravo dešava i ko si nekako ti, stekneš neke svoje granice i neke obrise svoje ličnosti, naučiš da postavljaš granice, što mislim da je jako važno. Mislim da je to nešto što mi tek sada nekako učimo ovako kao pa i prvenstveno kao žene, mislim, nekako mislim da smo mi sklonije tome da nemamo granice, da sve prodire u nas i da sve to tako doživljavamo previše emotivno i preuzimamo neku odgovornost koja stvarno nije naša za neke stvari, što isto mislim jedan jako bitan faktor u celoj borbi da odrediš svoje granice. Jeste, neke stvari stvarno nisu tvoje odgovornosti, da ne možeš da prihvatiš odgovornost za razne stvari i da znaš dokle ide granica onoga što ti možeš da uradiš i ono što ti ne možeš da uradiš. Također, nepravda je nešto što nas sve boli, a nepravde je mnogo, i kosmičke nepravde i svetske nepravde.
i svega, ali opet je to i život i uvek je tako. I koliko ima lepih stvari, toliko ima i ružnih. Tako da nekako, da, postoje proces i ja i dalje učim da postavljam granice, ali mislim da je terapija jedan jako meni značajan i važan korak u koji sam se upustila pre, ja mislim, 6 godina sad već da idem na terapiju redovno. I da mi je to definitivno prvo me prosto naučilo da stvarno upoznam sebe i nekako da ipak preuzmem neku odgovornost za sebe, što nije lako i što niko od nas ne želi. Ali definitivno mi je to nekako bio prvi korak u tom nekom radu i postavljanju granice i uopšte pripavanju šta su moje granice. Drugo jeste odnosi sa ljudima. Definitivno ja sam stvarno onako veliki pobornik toga da su prava prijateljstva i pravi, iskreni, istinski odnosi nenormalno važni za svaku osobu, pogotovo za mlađe ljude, mislim, ali i za stare. I uopšte kad podeliš sa nekim nešto, u većini slučajeva otkriješ da taj neko ili slično nešto prošao ili zna neko ko slično nešto prolazi i kad shvatiš da nisi sam u nečemu, a nikad nisi sam u nečemu i hiljade miliona ljudi na ovom svetu prolazi isto što i ti i nisi izolovan slučaj i to je mnogo nekako oslobađujući, predivno je i naći ćeš neko ko će te razumeti. I obično kad sam podelila s nekim tu svoju ili hipersenzibilnost ili to da ne znam, mi je toliko strašno što se dešava da ne znam uopšte kako da se izborim s tim i da ne mogu da izdržim sve te nepravde sveta i tako saznala sam da neko preko puta mene se isto tako osjeća i da ne znam, nije mogu da izađe iz kuće nedlju dana jer mu je svega bilo previše. I odmah nekako čim postoji ta razmena, odmah ti je lakše. I tako da nekako mislim da je komunikacija možda najvažniji, ajde da kažem, faktor u borbi protiv svega. Ti si se nedavno venčala, što je predivno, i dosta se govori u medijima o tom, o važnosti odabira pravog životnog partnera i svega toga, tako da ne bih sada, da kažem, ulazila u tu tematiku preduboko, ali mislim da se možda premalo ili makar nedovoljno govori o važnosti odabira prijatelja i prijateljica, naročito u tim osetljivim godinama dok se tražimo i tim nekim standardima koje postavljamo za prijatelje. Recimo, ja sam u tom periodu sazrevanja, to od mame, od porodice, od ovih, od onih, svi ti govore kakve ti momke treba da izbegavaš, svi su u tom nasilnici, toksični, ovakvi, onakvi, kao sve ti oni te crvene zastavi se poređaju koliko toliko, ali s druge strane ovako za prijatelje tu su mi granice bile mnogo labavije i meni je trebalo u stvari mnogo više vremena da naučim kako da odaberem ljude koji mi zaista žele nekad dobro, jer sam tu ja, na primjer, bila mnogo labavije. Si imala to iskustvo, naročito sa tim hipersenzibilitetom, to mora da je posebno važno. Da, pa ja sam jedinica, ja sam. E, pa mislim da je to ta neka strašna potreba da imaš porodicu u prijateljima. Da, sve moramo da budemo sestre, kao jeste, nije dolje da budemo drugarice. Do kraja, da ginemo. Do posljednjeg daha i tako dalje. Da, pa naravno, mislim, svašta se tu dešavalo. Sad, mislim, imala sam razna prijateljstva u tim nekim formativnim godinama koja za sada, eto, mislim, između ostalog kum na venčanju mi je prijatelj od 10. godine s kojim sam nekako prošla razne životne faze. Nekako smo paralelno rasli i razvijali se i stvarno sam u njemu uvek imala divnog prijatelja. A druga kuma mi je bila drugarica koju sam pre 5 godina upoznala. Tako da nekako iskreno, što se mene tiče, ja sam mnogo više svoje prijateljstvo neka stekla već tek na fakultetu. Imam par prijatelja iz srednje škole, iz osnovne, ali nisam nikad i nikad nisam imala širok i veliki krug prijatelja. Prosto ja sam i dosta zatvorena osoba i ne volim da mi je svako upućen u sve što ja radim. Nekako sam dosta obazriva prema tome uvek bila, zato što sam baš bila i povređena, normalno kao i svi što su bili povređeni. Tako da sam se nekako onako odredila na manji broj prijatelja, ali strašno je važno. Mislim da je nenormalno važno to s kim si, takav si, nije floskula. I to je stvarno tako, to je apsolutno tako. S kim si, takav si, koji sadržaj konzumiraš, s kim provodiš vreme, o kojim temama pričaš, to je nekako, to te odredi na kraju. Mislim, ja sam sa tim svojim kumom Mićem uvek pričala o tome
kakav je svet, mesto, šta je umetnost, koji je značaj umetnosti, šta bi voleli. Kada sam odlazila na master u London, užasno je bilo teško jer nisam žela se odvojim od svoje porodice jer sam jako vezana i hipersenzivna se, prosto svako odvajanje mi nenormalno teško pada, ja se jako brzo i vezujem i tako. Za ljudi prosto osjećam bliskost, pogotovo svojom porodicom, i baš sam onako imala previranje da poslednog trenutka nisam znala da li ću da odem, i onda mi je on rekao kako mu je to, kako ga ja inspirišem i koliko mu je to divno i kako sam ga inspirisala da i on uradi neke stvari i kako mu je to predivno, i to mi je toliko dalo nekako i odgovornost sam osjećala da ne razočaram svog prijatelja koji veruje u meni, koji mi je rekao da sam hrabra i osjeća jer zna da mi je to teško jer nisam neko ko olako tako odlazi ili olako radi neke stvari. Ali sam se često bacala u vatru i to mislim da je isto jedan dobar put u toj nekoj borbi, da baš stavljaš u neke situacije. Nekako sam se navežbala da reagujem dobro u situacijama koje mi nisu prijatne. Pa i taj odlazak u stranu zemlju, što je za mene bilo, mislim, ja sam užasno vezana za Srbiju, za Beograd, to su svi moji prijatelji, porodice, sve uopšte nisam žela da promenim, ali mi je nekako to donelo toliko dobrih stvari, toliko sam sebe ponovo upoznala, toliko sam divnih prijatelja stekla tamo. A takođe ono što sam htjela kažem, mislim da sam uvijek birala prijatelje u kasnijim godinama koji su mi dozvoljavali da budem ja, odnosno da budem autentična. I nekako, jer kad si tinejdžer želiš da se ne izdvajaš, mislim i kad si mlađa, ja sam samo želela da budem ista kao svi, da slušam istu muziku, da se isto oblačim, da budem, apsolutno prosto nije popularno da se izdvajaš. A zapravo ti neki ljudi koji ti daju mogućnost da možeš da budeš autentična i svoja i drugačija, to su neki prijatelji, evo, koji su mi i dan danas i koji su mi bili na tom venčanju i došli iz Nemačke i odavde i ondande da bi bili tu samo mi, s njima sam nekako zadržala neki odnos. Tako da, apsolutno, odabir prijatelja, mnogo važna stvar. A u tim godinama već, da kažem, i prođeš tih nekoliko tura, ne znam, srednja škola, fakultet, posao, to su te neke ključne životne faze kada se dosta, da kažem, iskristališu i vrednosti i lične granice kod svih. Onda nekad zaista dođe i do toga da ljudi shvate da su rasli u suprotnim smerovima i da dođe do prekida. Jesi imala taj moment da, ne mora to sada da bude neko dramatično ono, prekid prijateljstva, svađa i to, ali to udaljavanje, da prepoznaš koji su to momenti kad shvatiš da ti jednostavno neko više ne prija ili te to druženje ne hrani ili će se to svesti na neko možda ređe viđanje i tako. Da, imala sam i to mi je baš bilo bolno. To je ono kao neki raskid neke veze. To je veliki gubitak. Mislim, nekako, jer stalno želiš da se vratiš na onu ljubav i na onaj odnos koji si imao ranije, a to je nemoguće. Mislim, kao i u vezi koja dolazi pri svom kraju ili koja je gotova, teško je, ne kažem nikad, ne reci nikad, ali jako je teško vratiti se u to neko stanje. Tako da, da, teško mi je to strašno bilo. Ja ne volim nekako, ako mi neko prijatelj, želim da im bude prijatelj za ceo život. Stvarno nisam neko ko brzo menja prijateljstva, instant prijateljstva i to. Imala sam situaciju, jako mi je teško bilo. Teško sam to podnosila i dalje teško podnosim, ali s jedne strane to je prirodno i mislim normalno je da će se to desiti. I ono što je meni pomoglo jeste da taj odnos može da ipak nekako metamorfozira i da pređe u nešto što, okej, možda nije toliko duboko, ne znam, iskreno, jako prijateljstvo, ali lepo mi je da provodimo nekad vreme zajedno. To je osoba koja je, ne znam, draga, dobra, ima neke divne kvalitete, trudim se da se koncentrišem na to, nije mi da svaki dan provodim vreme viđen si ili s nekim s kim stvarno ne može, to se prosto nekako iščili taj odnos. Nisam nikad imala neke svađe kao da se to prekida zauvek i to, iz razloga zato što nikad nisam ni žela da povredim nekog, baš iz toga razloga što sam hipersenzibilna i nekako niti ja želim da prekidam s nekim zauvek odnos i to, niti sam ja to doživjela da neko to sa mnom uradio. Ali bolne su te stvari, baš su bolne. Jesu. A sad, pomenula si London, znači ti u trenutku kada si već se formirala kao glumica, znači ovdje ti je karijera krenula i to jako lepo, rešavaš da odeš na master
u London. Da. I sad to je to odvajanje od svega poznatog, od svega što je osvojeno. Kako si se ti navežbala na te momente? Jer to malo i to neko, da kažem, učenje od malih nogu da život mora da se osvaja, da imamo neke slabosti, da moramo to da moramo da se potrudimo malo više, pa i to je jedna od lekcija. Jeste, mislim da mi je to dosta vezano baš zato što sam odrasla u okolnostima u kojima sam odrastala, sa roditeljima koje su obe dve onako jake ličnosti i ostvareni ljudi u svom poslu, i nekako sam ja stalno morala da nađem neki svoj zrak sunca pored te dve krošnje da mogu da rastavim, da se razvijem. Mislim da sam stalno jako volala da se dokazujem i da sam volala da idem u neke teške stvari, što zapravo sad obožavam, zato što me naučilo da upravo kada se suočimo sa svojim strahovima i sa nekim najtežim nekim stvarima, iz toga najviše naučimo, i to su nam najbolje životne lekcije. I kod mene se stvarno ispostavilo da je to tako, a verujem i kod svakog. Mislim, uvek kada se ona zona komfora, čuvena fraza, kada se izmisliš iz zone komfora, tu ima napretka, u zoni komfora nema napretka, i to je jednostavno jednačin matematika. Tako da, da, ja sam već radila i imala sam karijere, krenula da mi se odvija u jednom smeru koji za mene nije bio zadovoljavajući. Odnosno, nisam želela da samo ostanem u tim okvirima, želela sam nešto više. I želela sam da odem negdje da probam da živim sama, baš zato što sam nekako uvek navikla na tu podršku, jer stvarno imam roditelje koji su uvek bili tu za mene. I baka i deka i ceo taj sistem. To je neko sistem. Razbijanje staklenog zvona u stvari. Pa da. Pa razbijanje i staklenog zvona, i nekako mislim da mi je strašno bilo potrebno to da krenem negdje iz nule. Jer ja ovdje nikad nisam imala nulu i nikad nisam imala taj kao carte blanche, nego sam uvek bila već ono, ja čelo piše čija sam, koja sam i tako dalje. I već je uvijek postao neki predstav, predmišljenje, pred šta sam, ko sam i kako sam i da li sam talent. Mislim, prosto normalno je kada o nekom već znaš nešto, formiraš neko mišljenje. Ja sam želela da krenem negdje gdje nisam imala to, da sam imala tu nulu. Pa da, i mediji su te odmah, čim si se prvo pojavila, odmah je bilo ćerka Gage Jovanovića i Branke Pujić. To je normalno, to i rade. To bi, znači, da si se pojavila kao statiskinja u reklami, bili bi ti tekstovi. Što svima rad. Mislim, svako koji, ole, mislim, znaš i sama kad god si u javnom nekom životu, to je prosto tako, i to je sasvim okej. Nemam nikakav problem s tim, nego sam ja prosto želela da imam tu, za mene to bila zlatna nula, da budem Anđela Ivanović Srpkinja, znači pokvala da nemam ništa, mada i to je već etiketa određena sama po sebi, pogotovo u Engleskoj, ali mi je to nekako bilo, htjela sam da vidim da li mogu, eto, da prođem i taj prijemnik koji je bio težak, i nekako i da tu samo sebi, eto, dokažem svoju sopstvenu vrednost, što mi u tom trenutku u tim 20-im, to je kao kriza srednjih 20-ih, mislim da to već postoji kao termin, da se nekako, eto, ja uspostavim iz početka, i mnogo mi to značilo, strašno je bilo teško. U Londonu bila sam sama, ali sam stekla divne prijatelje i vrlo sam se nekako ponovo izgradila, i mnogo samopouzdanja nekog koje mi je zapravo suštinsko falilo, u smislu da sam se strašno bojala da ako odem negdje da će sve da nestane, da će sve da ja neću znati gdje sam, ko sam, šta neću znati, mislim, znači, prosto da jedem. Pa da kao sve će nestati, to je taj iracionalan strah, nekako to se kao okej, nije se desilo, i kao okej, upisala sam. I okay, kao dosta se dobro snalazim i govorim drugi jezik i učim na drugom jeziku koji nije nešto sam ja govorila svaki dan, niti engleski. Samo to da se prešaltaš, mi je mozak bio pod konstantnim naporom, i znam da mi se strašno spavalo, već u 8 uveče sam, ono, strašno mi se spavalo, jer kao stalno moram da prevodim sebi, ali mi je stvarno donelo mnogo toga. Prvo, stvarno sam puno naučila iz oblasti filmu i opšte glume pred kamerom i svega toga. Drugo, taj život mi je donao ogromnu sigurnost u sebe, ali pravu neku sigurnost, ne to kao samopouzdanje i nešto voleti sebe i neke termine iz popularne psihologije, već stvarno neko suštinsko kao poverenje u sebe, da iako se izmestim iz nekih okolnosti
na koje sam navikla da ću preživjeti i da ću kao biti okej i da ću uspjeti da iz toga izađem jača. Jesam. I tako obično i biva. Teško mi je bilo što sam bila zatvorena za vrijeme korone. Tamo i nisam mogla da se vratim kući i ako sam patila za bakom i dekom. To je isto veliki stres, opet. I baš. To je bio veliki stres. Da, ja sam se jako ugojila tada u Londonu. Nismo se ugojile u koroni. Nisam da u koroni. Niko nas nije video, nema veze. Da su ono, kao svi posto toga bili kao daj čovječ, ono moram se vratim među ljude. Ali je sve to nekako stvarno divno jedno životno iskustvo i svakome bih preporučila da to je ona izreka kao nije biti hrabar ne znači nemati strah nego ići napred uprkos kao na hrvatskom uprkos strahu. Tako da nekako stvarno preporučujem i to i dalje praktikujem taj model da sve što mi je neprijatno i što me čini da se osjećam ili anksiozno ili da neću uspjeti da nekako idem mic po mic ka tome zato što me to upravo nekako brusi me i nekako se upravo idem ka tome šta želim da budem i kakva želim da budem i okej ne znati nešto i okej biti nesigurno i okej nemati mišljenje o svemu novom svetu odmah instant i okej ne odreagovati u svakoj situaciji savršeno, perfektno i uvek divno i spremno biti na sve i biti jako pametan, imati odgovor, sve je to apsolutno okej. Mislim da je to mnogo bolje i bolje pogrešiti nego da nikad ne probaš i da se uvek držiš u tim nekim svojim granicama da slučajno ne bi ispao glup ili slab ili kakav god. Nekako stvarno mislim da je važno da se nekako da uskočiš u tu hladnu vodu i da se pustiš. I sad tu dolazimo do te snage koja je u stvari naša sposobnost da se nosimo sa emocijama koje nam se pre svega ne dopadaju. Ali kod nekih ljudi ona čak i izostaje kod onih lepih emocija. Prosto neki ljudi ne umeju da se nose ni sa srećom. To je naročito, naročito prisutno u nekim oblicima ponašanja i slično. Sada da ne ulazim tu u detalje. Kakav je odnos bio, kako si ti osvajala svoju snagu i kako je izgledalo to tvoje sazrevanje? Jer ti ukoliko te, ne znam, roditelji štite jer si ti njihova malo osjetljiva devojčica, to se nekako vrlo lako onda protumači kao da si slaba, kao da ti treba stalno neka zaštita. To su stvari dve različite stvari. Kako si ti to premostila i sama sebi predočila kao, kao snagu? Nisu me nikad roditelji tretirali na taj način. Znači nikad se nisu, mislim da to jeste dobra stvar, što nikad se nisu poslili prema tome da ja nešto ne mogu ili da sam ja slaba ili da ja, meni je potrebna dodatna zaštita. To je super. Nikad nije bilo tako. Uvijek nisi bila baš njihova mala stakla, to ne, je divno. Nisam. Mislim, mama, naravno, kao svaka majka, jeste, naravno, i brižni otac mi, mnogo su me volili. Dobro, svaka majka misli da njeno dete mama za prehlade, ali naravno, to su drugi. I briga i to sve, i prosto imala sam i ljubav i zaštitu, ali se nikad nisam tretirala kao neko ko je užasno krhk i ko kao ne može nešto i nemojte njoj, ona je jadna, ona. Ne, znači nikad nije, uvijek je bilo to Anđelu radi to sama, da nekako ja se sama izborim s time, da sama odem u to. Uvijek je nekako bilo to da ja moram sama, što mislim da je najbolje nešto što su mi radili, jer danas ne bih mogla da uradim ništa od bilo čega, niti da odem negdje da se preselim, niti da upišem fakultet koji, ne znam, moji roditelji možda nisu željeli da upišem, niti da preuzmem opšte odgovornost, niti bih imala veru u sebe da nisam nekako dobila to poverenje od njih da ja mogu i da sam ja sposobna i da sam ja dovoljno jaka i snažna da mogu nešto da uradim. Tako da nikad se nisu prema meni postavljali kao da sam ja neki osjetljivi materijal i kao pažnja umotana u onaj, znaš ono što pucka kao kad umotavaju stvari, kao tako me nosite. Nisu se tako obhodili prema meni, tako da nekako mislim da je to bilo dosta zdravo sa njihove strane, zdrav neki odnos prema tome što, ok, da, ja imam ta osjećanja, ok, da, ja osjećam jako, ja sam mnogo srećna kad sam srećna i mnogo sam tužna kad sam tužna i sve dramatično i povišeno, ali nekako to ne znači da sam ja nesposobna, to ne znači da ja ne mogu da odreagujem u situaciji u skladu s time kakva je situacija i nekako se od mene očekivalo da prevaziđem ta svoja jaka osjećanja i da se ponašam normalno prosto i u skladu. Tako da
mislim da to što pričaš vezano za snagu, to je nešto na čemu se radi. Mislim, to je neki proces koji kod mene ne prestaje i uvek ću raditi na tome. Ono što mislim da jeste kao ta neka super moć te hipersenzibilnosti, jeste što uvek preispitujem svašta nešto. Preispitujem i sebe i svoje osjećanja, ali ne na neki način da sumnjam u sebe, već da umem da saslušam drugog čoveka i da shvatim njegovo mišljenje kao validno, jer znam da se on u tom trenutku tako osjeća, jer ja znam šta se meni desi kada me preplave osjećanja i kako se osjećam, i da saslušam i da onda isprocesuiram to nekako i da nemam uvek spreman odgovor, da nisam uvek... Da nemaš narcisoidni poremećaj. Da možda nemam narcis, ne znam za to, kao možda ćemo otkriti. Ali to je suština. Ali mislim, sada ja sam se našalila, pošto se dosta o tom narcisoidnom poremećaju više puni internet, stvarno napravili su od narcisoidnih ličnosti, napravili su maltene monstrume po YouTube-u, to nije tako. Da. Ali da, ta sposobnost da ti kad imaš nešto te preplavljuje, da opet imaš sposobnost da čuješ druge, to je jedna empatska osobina. Koja je druga strana. Mislim da je upravo u tome nekako i ta snaga i drugo što sam svesna svega toga. Nekako mislim da ta svest o ranjivosti i o krhkosti i o svemu tome nije nekako nešto što me čini slabom, baš zato što sam svesna i znam sve to i znam koji i problem imam ili snagu. Nekako mi je to samo donelo mnogo više razumevanja za druge ljude, mnogo više razumevanja i za sebe, iako je to isto jedna klackalica, naravno, kao i sve. Ali definitivno, ne znam, baš sad gledam da dosta i stariji ljudi pričaju tome, glasam i i engleski sad glumci, pošto kod njih je baš specifično to, oni puno stvari potiskuju i to, i baš sam sad skoro gledala intervju gdje jedan engleski glumac govori o tome kako je želeo da kaže svom bratu svašta i svojim roditeljima i da nije rekao i da sada govori ljudima i da sluša ljude i da je drugačiji i tako dalje. Tako da mislim da nekako to je nešto što sa godinama nekako raste ta i empatija i razumevanje i to da shvatiš koliko je važan taj ljudski kontakt i koliko je važno biti ljubazan, jer nikad ne znaš, ono što smo pričale, moć i reč, jedna može nekog potpuno rečenica i da upropasti, da mu uništi život, koliko možeš da mu bukvalno spasi život. Mislim, naravno, dramatična sam sada u tome svemu, ali jako je važno i na način na koji se ophodiš prema ljudima i kako razgovaraš s nekim i to sve. Tako da mislim da sam dosta onako obazriva prema tome i da nekako stvarno mogu da razumem, čak i da nisam prošla kroz neku situaciju kada mi neko nešto govori, stvarno mogu da razumem, pa čak i ako ne razumem, razumem da ne razumem i da ne moram da odmah imam mišljenje, da ne moram ovo da ti dam savjet i da odgovorim, već da je nekad dovoljno da nekog samo saslušaš i da već neki deo tereta s tim olakšan, tako da... To je divno i to ti je verovatno olakšano i zbog te hipersenzibilnosti, ali opet i osobe bez hipersenzibilnosti apsolutno to mogu da navežbaju i na tome mogu da rade. To sada nije neka samo super moć sa kojom se neko rodi i sad ako se ne rodi nema veze, ići ću kroz život i neću imati svest nijekome oko sebe. Nije to poenta. Tako da mi je baš lepo što si to tako jasno razložila kako ta empatija izgleda iznutra kod tebe. Jer mislim da je to važno da se, to kaže kao vizualizuj cilj, pa onda u redu je vizualizovati da istrčiš maraton, da ne znam, ostvariš nešto što je važno, ali i ta empatija isto možda treba nekad prvo da se vizualizuje da bi se... da bi se ostvarila. A zanimljivo mi je bilo to, pomenula si englesku, ja bi mogla da uporediš te neke emocionalne stege kod nas i u Engleskoj, jer smo mi, čini se, nekako na različite, mi smo temperamentan narod, ali opet duboko patrijarhalna sredina u kojoj se emocija doživljava kao slabost, a ne to kako se prema njoj ophodimo i šta sa njom radimo, a opet Britanci imaju neku svoju foru. Kako ti se to čini? Oni jako potiskuju svoje emocije i to dosta onako, mislim da nekako
da smo mi negde jači u nekim stvarima kao ličnosti kakvi god da smo, ali nekako iskreniji smo. Oni su malo indirektniji narod, mi smo direktniji, ne mislim da je to uvek fenomenalno i da je fantastično biti direktan i da svakom kaže šta misliš bez da uopšte pomisliš. Bez oni da uopšte razmisliš. Oni su pak sa druge strane onako sve na prstima i to sve što dosta onako izlakao i pasivna agresija jer oni ne žele nikad nikog da povredi i sve to, ali dosta se to obrušava na njih. Ono što sam primetila jeste da ti baš onako Englezi koji su iz imućnijih porodica, oni su mnogo hladniji i mnogo postoji i kod njih jedan i osjećaj neke više vrednosti koji je zaista onako sve prisutan u Engleskoj, koji mi je onako dosta zasmetao i definitivno bio jedan od najvećih razloga zašto ne želim da živim tamo, jeste to što oni stvarno imaju osjećaj superiornosti. Mislim, ne mislim na sve, ne generalizam, naravno, ali većina. To je neko dominantno vaspitanje ljudi, koje si učekala. Da, pogotovo i mislim prema nama, ono istočna Evropa i Balkan, pogotovo mi smo im ono onako na marginalci, svi smo kriminalci i tako dalje. Što mi je onako baš bilo ružno i ružan je osjećaj biti u zemlji gde se meni, mislim naravno upoznala sam i to je sad druga strana priče, obično ljudi koji nisu iz imućnih porodice i obično ljudi koji su, ne znam, sa periferije Londona, recimo Peckham, odakle su Del Boy rodni, i ta ekipa, to je taj neki South East London, oni su neverovatno slični nama, jako su srčani, divni su ljudi i Pa dobro, i po ekonomskim idejama smo. I po ekonomskim, pa to hoće ti kažem, nekako kapiraju mnogo bolje stvari to, i bolje tako, su ljudi. To tako, reskira, profitiram, psihologija. Da mora, da, i vrlo slično smislu za humor. I generalno mi je to bilo jako interesantno da u Engleziji mi imamo izuzetno sličan smislu za humor. Divne sam stvari tamo videla, divno sam muziku slušala, na divne izložbe išla, predstave gledala, sve super, ali da, definitivno postoji taj neki osjećaj drugačiji, izopštavanje i da jedno su oni, drugo smo mi i tako dalje, ali ove što su malo to ekonomski slični nama, to su stvarno predivni ljudi, imam divne prijatelje koji su bukvalno kao da su iz Beograda, mislim nema nikakve razlike. I sada kako privodimo ovaj razgovor kraju, moram da se osvrnem, pošto smo pomenuli i to venčanje i pričali smo o tome pre nego što smo se našle kada smo se čule, o tom značaju odabira partnera i o tome koliko, naročito kod hipersenzibilnih osoba, kod osoba koja žele da osvajaju vrhove i tako dalje, taj moment da li pored sebe imaš nekoga ko navija za tebe ili nekoga ko očekuje da igraš ulogu u njegovom životu ili naprotiv da te potpuno u kanali, koliko je to važno. Pa me sad zanima kako je izgledao taj tvoj put, zato što ste mi mnogo srećni i mnogo ste mi slatki, pa sam prosto morala da se osvrnem i na vas. Hvala ti, baš mislim, ima tu i sreće, naravno, prosto da smo se našli, ali nekako mislim da smo i Mihajl i ja jako brzo osetili da želimo budemo strašno iskreni jedno prema drugom. I nekako prvi put sam u životu imala odnos, imala sam sličnu vrstu odnosa, ali ne na taj način da stvarno igramo za isti tim. I to mi se prvi put desilo da nekako kao, ajmo zajedno da idemo kroz ovaj život i da budemo partneri. Tako da mislim da je ogromna važnost toga i ja sam definitivno neko kome je taj partnerski odnos nenormalno važan i nisam, baš zato što između ostalog sam jedinica, uvek sam tražila nekog ko tu svoju srodnu dušu i drugu polovinu i nekoga s kim ću zajedno, porodica. I to mogla bih sama, naravno, kao što svi možemo sami. I da se nije desio Mihajl, ne znam da li bi našla nekoga po svaku cenu. 90, mislim, verovatno ne bih, prosto jer mi je, nisam neko ko zavisi od druge osobe, opet važno mi je to partnerstvo. Ali smatram da je to sad moj možda jedan od najvažnijih odnosa u mom životu, isključivo zbog ljubavi, razumevanja i podrške koje imamo i on sa moje strane i ja sa njegove, zato što i posao kojim se ja bavim nije najlakši na svetu i pogotovo
nije za da svaki muškarac može ni da razume tu vrstu posla, drugačije radno vreme i svašta, i snimanja i putujem i predstave i tako dalje. Tako da neki onako... I umor drugačije izgleda. I umor drugačiji, drugo, psihički si iscrpljen, znaš, stvarno postoji, troši ovaj posao, mislim, kao i svaki posao. I sad ne mogu da kažem, ne znam kako je doktorima i hirurzima, uopšte ne bih da ovaj posao dajem neki pretrani značaj, ima mnogo težih poslova, ali definitivno nije lak. Tako da mi je stvarno potrebno razumevanje, a mislim da smo se mi baš nekako našli, vrlo smo slični, u smislu da imamo neke slične životne stavove, što prosto i te neke razgovore koje smo obavili pre braka, stvarno mislim da su mnogo važni i da je mnogo važno jako rano u odnosu nekako videti da li ste na istoj strani i na istim talasnim dužinama, jer kasnije te stvari, znaš, kako dolaze krize, a život je težak i dešava se svašta i svakodnevni život je težak. Mislim, svašta se dešava. Ako nisu rešene neke stvari, ako postoji u temeljima nekih, ako temelj nije dobro postavljen, onda nekako cijela kuća se ruši. Tako da smo mi jako rano obavili sve te i razgovore, videli da smo slični, imamo slične životne vrednosti, želimo iste stvari, oboje smo okrenuti ka porodici. Tako da nam je jako lepo i mnogo se volimo i uživamo u našem odnosu i čuvamo ga, ali to je isto konstantan rad. Mislim, nije to kao, eto, zaljubljen si, venčaš se, desi se i kao sad pustiš da to ide. Ne, to je stvarno, stvarno svakodnevno mora da se radi, jer svašta se dešava i puno je nepredvidivih u životu, puno je nepoznatih, ima mnogo lepih perioda, ima mnogo teških perioda. Nekako taj partnerski odnos je stvarno važan i ja sam srećna što sam našla partnera s kojim želim da provedem život. Tako da baš sam srećna što ste našli. Kao, pa ne, ali stvarno mislim, smatram da je to izuzetno važno i da je stvarno ta vrsta podrške, neki vetar u leđa koji imam od njega, stvarno nezamenjiv. Ne, ja sam ozbiljno bila sa ovim zvukom. To je stvarno predivno. Jeste. Mislim, stvarno je, kao prvo, predivno je kada se dobri ljudi nađu, predivno je kada zrelo tome pristupe, a opet zadrže i tu radost u sreći i mnogo je zrelo taj pristup. I kažem ti, baš mi je potpuno puno srce bilo kada sam sve videla i Gage i Branka su bili predivni na venčanju, naravno. Yes. Tako da sam eto možda htjela da i završim ovaj razgovor sa tako nekom lepom, toplom emocijom. Kad smo već govorili o tom hipersenzibilitetu, tačno sam znala da ćeš da me raznežeš za kraj, ali neka, evo da mi ispuniš ovaj dan još nekom dodatnom toplotom, tako da ti hvala na tome. Hvala tebi. A i nadam se da se vidimo ponovo, imamo mnogo tema i ti imaš mnogo i projekata na kojima radiš. Ovo je nekako bilo možda... Tako jako, i sve ove stvari koje si rekla su bile baš važne, dosta i intimne, tako da mnogo ti hvala na poverenju. Hvala tebi. To je to, mi smo tu i sledećeg ponedjeljka.